dve stvari možeš da učiniš da promeniš svoju karmu. Jedna je da uđeš u stanje bez misli, što je jako teško. Da. A druga je što je svima dostupno je da radiš humanitarni rad. Ali na taj način, kao prava karma joga, da nemaš očekivanje pohvale, da ćeš dobiti bilo šta za uzrad, znači baš ono radost davanja. Ti kad uđeš u vibraciju radosti davanja kroz humanitarni rad, ti bukvalno ulaziš i u energiju obilja. Jer onaj koji daje, taj i ima. Ne možeš da daješ, a da si žrtva. Ja, žrtve ne daju, žrtve kažu ja sam jadan. Tako da ja sam ušla sam u tu energiju, ja sam radila humanitarni rad 3 dana, ovako mi je došao posao. Tačno ovaj zna ovoga i tačno im treba za sutra, ono, neki admin manager, nešto. Marako. I tu sam videla, isto jednu iskustvo sam imala kad sam bila nakon magisterija, neki momak jadan, tata ga uvijek ni podaštava, a on želeo da uči kompjuterske nauke, a nema para ni čak ni za faks, on je hteo sam da nešto, a nema laptop, znaš. I ja vidjela kako njega taj tata ono unižava, ono, gazi ga, znaš, ono, baš, i vidim da on već polako, ako nastaje tako, ići će u drogu i to. I meni nešto dođe, ovako od srca mu poklonim svoj laptop. To uopšte nisu male pare, uopšte nije ni bio ni nikakav stari laptop. I ja ne znam, dakle mi došlo u tom momentu, rekao, ja sad idem u Dubaj, ja ću sigurno naći sebi posao. Ja sam svoj magisterij odradila, tu sam gomile eseja napisala, znaš, evo njemu taj laptop. I onda kad sam se ja u Dubaju našla u situaciju da sam izgubila ovaj fancy posao, da sam bila u dugu sa parama, da sam trebala da šaljem aplikacije ono, za job application, moj CV da šaljem, ja sam moram ići u neki internet kafe, nemam svog laptopa, znaš. Ovaj se zatvara, ovaj se ne otvara, stalo neke gluposti. I u tom momentu mi se namesti i odemo baš Mohanđija kod nekog Britanca koji ima ovako taj studio gdje Mohanđi držao svoj podcast. I ja kažem kako ja sam moram ići u internet kafe, baš mi je problem sa što nemam laptop. Sad. I on kaže, što? Treba laptop? I imam 3. Stvarno mi ne treba. Stvarno mi ne treba, evo ti uzmi. Rekao, Bože, nisam to rekao da mi ti daš, nego čisto mi onako izletalo. Ali ja onda shvatim. Znači, ja sam dala laptop tom momku kad je njemu trebalo. Meni je božanska sila sad vratila taj laptop kad je meni trebalo. To je ona spiritual bank balance. Znači, to je bukvalno kao bankovni račun. Tako na duhovnoj ravni imaš svoj duhovni bankovni račun. I kad radiš humanitarni rad, bukvalno ti se pare ono, sležu na račun. I onda kad tebi treba, imaš odakle da povučeš sredstva. E to ti je tačno tako, energetski. Tako da, isto sam u iskustvu bliskog smrti videla da postoji jedna kamerica koja sve snima. I tačno kad učinimo bilo koje dobro delo, pogotovo kad to niko nije ni video i niko nam se nije zahvalio, to ostaje registrovano. I to je tvoje bogatstvo na nivou duše koje nosiš. Tako da ništa ne prođe u našem životu, a da nije registrovano. Tako da kad neko kaže, eto, ja sam se žrtvovala za nekoga. A meni niko ni čašu vode ne da. Da te što su se žrtvovale, u stvari su bili u samosažaljevanju. Znači, ono, nisi željeli ti, su pohvalu, željeli da, su neku blagu. Nisu shvatili da im je to bila šansa da daju. Da to kažu stari mudraci, nikad se ne hvali sa svojim dobrim djelima, ni sa svojim strogostima koje radiš askezom, ni sa svojim najdubljim odnosom s Bogom. To su stvari privatne. Da. Ali dobro, druga stvar je, isto mi Mohanđir, moram to da pojasnim sad pošto si rekla, neki ljudi su nas pitali kao, ta naša ACT fondacija, ACT je za Amu, posvećeno toj Amu, devojčici koja je poginula. Prisutni smo sad u 25 zemalja i to je gomila tih humanitarnih aktivnosti. I mi imamo pravilo kad god uradiš neku, uvijek daješ ruke u ruke i uvijek se uslikamo, imamo dokaz, znaš. I postoji još jedan pozitivan aspekt karme, to je activation karma. Kad ti učiniš nešto dobro i onda to pokažeš drugima, inspirišeš njih da i oni to rade. E to je onda pozitivna karma. Da, pokažeš primjer. A s druge strane, kad imaš organizaciju, ti moraš da imaš dokaz. Sa neko ti donirao pare, a ti kao da, nekima smo dali, ali mi sve ćutimo, pošto to ne funkcioniš više na taj način. Ti si u obavezi da prikažeš što si radio sa tim novcem, znaš. Ali to ljudi misle kao, vi se samo hvalite. Ali uopšte to nije to, to je toliko
intenzivno sad, na primjer, paketiće za decu za Božić. Ja sam morala da idem u Grac da kupim odeću. Pa ovo im dete ove veličine, ovo one veličine. Pa ove igračke nisu za ovaj uzrast, ove su za onaj uzrast. Dok sam ja skupila i igračke i odeću i slatkiše, ja sam se naradila ko mlad majmun, razumiješ? A na kraju ti se uzikaš samo s tom kesom. Znaš, to uopšte ne prikazuje koliko si ti naradio, ali tu je taj deo da ja nemam potrebu da kažem, znate vi koliko sam se ja naradila? Da. Ne, ja to nikome ne... Ja vi znate koliko, koja sam žrtva? Da, ja to nikome ne govorim koliko sam se ja naradila, nego, ok, ta slika je kao dokaz da sam uradila, ali taj deo kad sam radila, kad sam morala da idem ovo, da se cimam ovamo, da cimam onamo, meni to nije bilo teško. Znači, da. To je bio taj deo. Znaš, tako da kada radiš u okviru humanitarne organizacije moraš da se uslikaš da bi bio profesionalan, ali s druge strane kad to radiš od srca i ne meriš ono, e, koliko sam sati sad provela ovo, nego stvarno uradiš kako... Mogla sam nešto za sebe činiti. Da, e, onda je to to. Jeste li znali da se bakreno posuđe i pribor koristi već tisućama godina i to ne samo zbog praktičnih, već i zbog svojih ljekovitih svojstava? Bakrene boce, šalice i čaše Enlight su rađene od 100% čistog, visokokvalitetnog bakra, dostupne u više izvedbi i boja. Bakrenu kolekciju Enlight, kao i detaljne informacije o načinu korištenja i održavanja, potražite na atmawebshop.com.